Ljudi, pozdrav YouTuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi. Dobrodošli. Sa nama je danas tu ko? Šone, Imzir. Šone je sa vama. I jebeno sam palo uzao od sirca, brate, jebeno sam palo uzao od sirca. Ja sam za zanta, oh my god, turning wall right. Ljudi moji, ja sam Šone, a ovo pored mene je Impe, tako da, kako si Impe? Dobro sam, kako si ti Šone? Odlično. Jes, brate, najbolje je sad da još uzmem tvoj facecam pa da stavim umjesto svog. Možda to nekad nešto uradim, tu izazanje kao. Inače, uzeo sam ponovo od Sirsa, ne vjerujem. Krsko je jednom meni govorio, ajde da izbacim ja tvoju epizodu, ti moju jednu. Budalava, drogira se nikada. Znaš šta bi to ličilo, čovječe. Krsko je sad se brčka. Budala, ova, brčka. E, tu. Da. Pa tu. Iako, youtuberi. Malo prije iznervirao. Vidiš da nisam normalan. Impe me iznervirao sa ovom strkom, brate. Impe. Opa. Znači, nisam normalan. Inače... Nisam normalan, sam normalan. Šta sam ja sad startao? Majko moja mila, vidiš ovo Impe gore. Jel, si ti startao konju na jedan. Šta je konju jedan? Jel, i kengure, otkad nismo rekli. Dobro, kenguru jedan, znači youtuber, lajkujte ovaj klip zbog kengura i ajmo pokušati. Ajmo, hiljad lajku, ajmo. Ovaj, i Impe, brat, tu si men za petama, ali eto sad ću... Logika. Sad Šone naravno zna gdje treba, znaš Šone gdje treba. Joj, paš da... I stavio sam dva kuga, ako sam se zajebu, gotovo je. Pa jesi igrao kada u trku? Nikad! Što la... Joj! Da sam se zajebu, izgledao da sam se zajebu, nisam ozbiljio. Ja jesu. Igruje. Ja sam se zajezno. Oho, ajmo sad vaku, ćemo youtuber pokušat. Prvo vam first one. U first personu. Preskočio checkpoint! Preskočio, joj bože, pa zašto tu meni, zašto? Bravo, šta. Dobro. Brate, ti ne vjeruješ, znači preskočim checkpoint. Pa ne, kad te neće, brate. Pa ne. Ima youtuber da, za tebe sam preskočio sam to, vrate moj, to se cijeli. Zašto ga ovako lagano preskočiti? To se, ispravi se! Dobar, pičku, ma dobro, nisam. Jaaa, koliko pivo vas stavio? Stavio 5. Da. Dajba, vrate, šta fali, ja sam stavio 5, mislim, lagana trke skroz ovaj, potrudit se da dobije Impe DNF, To Impe, vrate, to se čini, samo nerviranje, da vidiš kako je meni bilo malo prije. Youtuberi, pogledajte njegov klip, znači imat ćete dole u deskripciji njegov klip, pošto ćemo isto vjerovatno vrijeme izbaciti klip, tako da eto ovaj. Da. Mislim, ako ne izbacimo isto, znači pola sate gor dole. Ovaj, ali nebitno. Evo ga drugi krug je, Šone je spokojno. Nisam. To Impe, brate, evo mene ponovo kod wallrida. Sprijem se za jedan DNF i to, znaš kakav DNF. Zašto je ovo meni toliko teško, ovaj prelagano? Ali nije, brate, nije zato što jebi ga, ne znaš. Znaš, moraš to malo, ja ću ti davat posle časove. Da, baš mi treba prije čas. Nisam više konkurencija. Pa nis. Na onim težim, na težim trkama nis. Na težim. Evo ja sam prešao. E, Imzi, znači, svako ima svoje komete, ješko. Pa da, ti ovi lagane voliš, oni teško. Ja lagane, jes, vidim, i ti se zadržao puni 20, dobro sad 20, nije 20 minuta, već 20 sekundi, ali nema vidi, ja bih da je tu nešto. Ovaj... Nemoj samo iz prve. Ali, šta si? Nemoj iz prve da pređeš. Aha, dobro, ako ti tako kažeš, sad ću... Sačkaj mi. Ijoj, majko, moja mila, jel ovo crkva, youtuber, šta je, ajmo se boliti, molim. Molim mi odkažu, nešto me nakrati posjeća. Ja mislim, youtuber, jel ovo crkva, ovdje, ali nije crkva, nije... E, drugi krug. Inače, trke ludat, znači ludat trka, sa Šonetom, mislim, šta je bez izvima? Trka je bez izvima. YouTube, kako da on ne može da priđe bez drži, i bol sam, zašto ne rekao da ne priđe prvi konju jedan koji si onaj. Svaki čast, to se traži, ajmo još jednom past, još jednom čast, samo me sačkaj, znam. Gledajte, znači sad ne padam, sad ću prijeti, padaš. Prijeđeš one. Majmune, jedan onaj kengurski. Checkpoint sam pokupio kengur. Maš, konju jedan. Znači youtuber... Evo mene na wallride, u stvar nisam, oh my god. O bože, pa tu prepadem, rekao kad prije dođe u pičku. Znači youtuberi,
koliko već ovo igramo? Ne igramo dugo, brate, ali za 5 minuta. 5 minuta, bez koliko 5 minuta, super. Šta bez veze, trka? Bez veze. Joj, ali pričamo, brate, 100 na sat, ali bolje da pričam nego da bude smoreno. Tako, tako. A tako je. Ova, nešto mi se grlo se zalni. E, što ne, sačkaj 5 sekundi, sam da vol rajt pričam, ajmo limit. Oću. Ajde, vol rajt, pa znaš kak sam ja pričam. Ev, do kuće muci, sačka. Ej, ti govna. Ej, šta si mi rekao u svojoj epizodi? Rekao im pa da brate malo sačka, kaže on, ev, sam da uđe, ev, ja isto. Ali to je drugo, ti nisi vol red prelazio. Ev, vidite, youtuberi, koliko je to za njeg lagano, znači on... Vidi gdje uda. Ev, vidite. Toliko je ovo za njeg lagano da on odmah pada. Da. Neće da igram, nema, nije zanimljiva trka, jednostavno nisam obučen na ovim trkama, znaš. Joj, ali zadnje... Na težim sam obučavan. Ja. Ništa, youtuberi, idemo u trku broj 2 sad. Double parking, znači double parking... Double parking! Jes, tako nekako. Ova, Imper, nešto pucaš, ali nema veze, brate, uzeo sam neki motor... Šta pucam? Nije, brate, šta pucam? Uzeo sam neki motor, brate... Da nakon te pucnem. Nešto mi ovaj, ko novi izgleda ovaj motor... Pa ko od mene je bolji, pogledaj ti ovog Batistutu. Ko od mene je Batistutu? Batistut. Ajde, sad ćeš ti vid Batu, šta reče? Batistut. Tako što reče, ovaj, evo je sad trke sa motorima, malo... Da. Deba, Imper, stani malo, ovaj moj, ne može ništa, brate. Evo, stoji. Jaj, majko moja mila. Jevi ga, valjda neće biti DNF youtuber. Oći, ništa se ne brne. Neće biti DNF 100%, neće. Jedino ako nema kakav wallride, ali nadam se da nema... Ej. Ovaj moj motor, aj što ne može da ide, što ne može nazad, znači ne može da ide ni vidio sam motora, ali ovakvih, znači ovo se samo jedno kako je vodi. Kako, koji su za motor? Ne znam, neko govno. Neko. YouTuber, ne bi ja, da... Pa ko će ovaj majmun? Brate, i na po cesti ide fresh kombijem, pa gdje su to vidio bolje? DNF jedan, što ne većemo. Kakav DNF? No neki DNF-ić onako lijepi. Koliko si ti odmaku, dobro, ne izbite na fuj. Vidite, YouTuber ne može u nazadnji, ne može životan. Jesi to pao? Nisam, brat, koliko krugova, 2. Znači, ne može nazadnji, ne može 100%, znači, ovo je loše skroz. Nije moj što se 2 kruga samo stavio. Nije moj nešto dan, nije moj nešto YouTuber dan, ali jebi ga. Da. Šta, da. Da, nije tvoj dan. Nije moj dan konju jedan, nije ozbiljno strašen, brate. Ovaj, vidite, ovaj motor, hvala Bogu, znači, nikakav. Juuuuj, pao sam nisam. Ja isto, brate, udari, udarim u auto, razumiješ ništa mu. Udarim u zid, direkt, znači... Pao sam, ovaj, prešao sam. Zakačim, znači, sam zid. Ja sam prešao. Završio im, pa nemoj DNF da dobijem. Profesionalac. Pa nemoj DNF da dobijem. Ne iz DNF da dobijem, nije moj dan, youtuber, nije moj dan, to je očito. Ovaj, ali jebi ga, brate, ko je pročito? Šta si pročito? A? Šta si pročito? Reko, nije moj dan, konju jedan. Eto, youtuber, nešto si pročito. Dobro, šta sam pročito, budalo jedna. Nebitno, youtuber, Impe malo kuku, ne znam šta priče. Nešto, youtuber, ja znam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, ostavite like. I, brate, posjetite Impe dole u deskripciji ovog klipa. I pozdrav od Soneta.